Međutim, Dayton dolazi dve godine kasnije posle svih onih katastrofa i Srebrenice i Bljeska i Oluje. 95. on postaje faktor mira i stabilnosti u Srbiji. Pa, da vam kažem, dobro, imate onda posle toga tu 94. godinu, gde mi u Skupštini, tad sam ja bila u Skupštini, znači tada je u stvari je bila doneta u Skupštini rezolucija koju je napisala Socijalistička partija o tome da bude nekakva rezolucija u Skupštini o sklapanju mira. Znači, mirovna njihova deklaracija ili rezolucija, već kako se to zvalo. Onda mi u ovom našem poslaničkom klubu nismo hteli da glasamo za njihovu mirovnu, pa smo mi napisali alternativnu mirovnu deklaraciju. I ona je bila, kažem, za mene lično traumatično taj događaj, zato što mi smo sami napisali tu deklaraciju, koja je bila veoma slična ovoj socijalističkoj otprilike, slično tome, samo da ne dignemo ruku za socijaliste, nego da glasamo za svoju deklaraciju. Tada, kad je stavljena na red ta naša deklaracija, znači opoziciona, koja je u stvari bila ista, tako reći, kao i ova druga, tada je da bi se solidarisao sa Dragan Tomić, koji je bio njih osmoro socijalista, glasao je za našu deklaraciju da se solidarisao, jer to je bilo, manje više, a šta se sa nama dogodilo? To je bilo traumatično za mene. Zato što su se, naravno, na mirovnu rezoluciju, uvek su se gurali radikali da sedu u prvim redovima. I oni su se digli, kad je došlo glasanje o toj mirovnoj deklaraciji, znači koji na kraju krajeva i Milošević predlaže, čiji su oni uvek bili, kao što znate, partneri, ne uvek, ali najvećim delom. Znači, oni su se digli i napuštili Skupštinu. Za njima, što sam se najviše razdražala, ne smeju da ostanu ni demokrate i dižu se i demokrate. Drže se i ovi iz SPO-a Vuka Draškovića. Oni napuštili Skupštinu i samo u Skupštini ostajemo ja i Žarko Korać koja glasamo za našu rezoluciju o miru. A ovi svi napustiše. Evo, tako smo mi ostali kao... To je slika. Jeste, kao Triša Kaclerović i, znači, to je tako bilo kad su se glasali za ratne kredite za Prvi svjetski rat. Znači, to je tako bilo. Ovi su se svi uplašili da glasaju za mir u spostavljenje. Tako da smo mi ostali samo Žarko i ja u Skupštini. Tako da, eto, kažem, to je bili mene, zašto su se oni divljaku radikali, hoće da izađu, neka izađu, zašto Demokratska stranka da izađe za tim, pa su na kraju svi izašli, čak i ta koalicija u kojoj se meni, su se svi digli i otišli.